da vidiš sada ko smo mi. Mi smo stvarno opasni, mi se ne zezamo, mi smo stvarno dobri. Zato moraš da nas gotviš, mi smo uvijek tu, uvijek jači nego svi. Neka se sad ljak se ne sklone, sada stižemo mi. Ovo je epizoda Lešćaka broj 4. Mi smo dugo snimali, mi smo bili u mogućnosti. Sada ćemo snimiti epizodu zvana Azbuka. Uzit ćemo azbuku sa telefona. Otvori azbuku, bratić. Ići ćemo po slovima džabe, vgde, džeže, zekre, bla, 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 bla. I svako slovo mora se započne rečenica, znači na, na, br. I zvat ćemo tri osobe. Na pamet broj svoje djevojke. Snimaj. Koga zoveš? Ljubav. Pokreni da vidim, brat. Ima Dragana P. Dragana P. Mi ih sad su zapisivali. Možda je sa nekim likom. 100%. Ajde. I Miškic kao, ne verim. Ne, ne verim. Možda neće ljubi da si ja. Hvala, pa gde si ti? Ne javlja se, brate, ajde zove neku drugu. Alo? Bojiš li se? A bojimo li se? Volova. Čega? Gvozdenog. Ne bojim što? Gde si ti? Kod Bojiće, pa pogledat ću sliku. Đavol. Kakav đavol, popala ti se sliku? Električni, brate. Ti poludeo? A Željko onaj, znaš Željka? Doše! Zezanje, alo. Ti pijan. Ili? Šta hoćeš? Jabukovo sirće. Samo kokosovo ulje dajem. Kokosovo? Da. A leopardovo? Ljubičasto. Kaže, možda no evo jaje, ali leopardovo nikako. Ljubičasto leopardovo jaje. Miloše. Molim. Na kojim si drogama? Na ni na kakvim. To je tuga, šta će? Njegovo je to, ja nemam pojma o čemu ti pričaš. Evo pita Nataša, na laki da lačeš. O čemu ona priča? O drogama. Pazite šta pričate. Ljubavi. Reci. Ljubav. Sutra. Šta ti je, što me zoveš da pričaš gluposti? Ti nisi ti. Šta? Čirić će doći. E, ovaj ni ne zna da priča sa mnom. Utorkom, šta? Halo. Francuska. Halo. Hleb. Alo! Ciglice! Ovdje mobilni! Rečenice! Čakširan! Spaje rečenice! Alo! Đorđija, gde je to? Šalimo te, burazeru. Završili smo azbuku na tebi. Šta? Završili smo celu azbuku na tebi, tebra. Šta ti to znači? Pa ništa, znači ćeš biti sad u klipu i ćeš biti najveći majstor na svetu. Koga zoveš? Džomlu. Ma spavam, čim se ne javim. Ajde, najde kako drugo, ajde. Koga zoveš sad? Kristijan. Švercera, robe. I droge. Droge. Ne možeš to reći, brate, za drugo. Šala, mala, ajde. Ajde. Priđi, nešto ništa što sam vam pričao. Pa nije se ni javio. Molim. Alo, brate, šta ima? Nemam ništa za jebe. Buraz moj. Ha? Verovatno... Gde si? Nemam me tu da pinđi. Dođi vamo. Pa gde? Đurđevo. Znaš gde je to mesto? Nemam pojem. Pa evo, sad ćemo i mi kući. Šta pričaš ti? Alo? Ženim se. Pa daj, znaš? Pa daj, daj. Iskreno. Dosta. Ja ti kažem. Dosta. Li livnica. Aj, ljubim te. Možeš li ti? Nemam.
Njegovo je to. Prekinem. Obratio se, valj.